Veliki sportski spektakl Superkup Srbije u odbojci odigraće se u Požarevcu 6. oktobra. Za trofeju Superkupu borit će se šampion Srbije i osvajač kupa, ekipa Crvena zvezda iz Beograda i ekipa Mladog radnika iz Požarevca. U četvrtak nas očekuje finale Superkupa protiv aktuelnog osvajača prvenstva i nacionalnog kupa. Zahvaljujemo se Odbojkaškom savezu Srbije, koji nam je ponovo ukazao poverenje da i ove godine organizujemo ovakav odbojkaški spektakl kao što je finale Superkupa. Pokazali smo, kada smo organizovali i finalni turnir Kupa Srbije, da smo odlični domaćini, bila je odlična atmosfera i sigurno da će to biti podstrek i za organizaciju finala Superkupa. Što se tiče protivnika, ne treba puno trošiti reči o Crvenoj zvezdi, ekipa koja dominira posljednjih godina odbojkaškom scenom Srbije. Odličan protivnik, međutim, oni imaju nepoznanicu, a to je u kojoj se formi nalaze trenutno, jer je ostalo još dve nedelje do početka prvenstva. Tako da verujem u svoje igrače, radili smo odlično u proteklom periodu, igrali smo i taj prvi stepen kup takmičenja, uspeli smo u finalu da pobedimo Smederevo, tako da imamo samopouzdanja. Finale Superkupa, veoma specifično takmičenje. Jedna je utakmica, odlučit će nijanse, odlučit će jedan poen, inspiracija pojedinca i tima. Na nama je da se pripremimo što bolje, da psihološki uđemo slobodno u meč, igramo pred našom publikom, verujem da će biti pune tribine i verujem, normalno je rezultatski gledano, verujem da možemo pobediti, ali o tom potom bitno je znači da se dobro pripremimo i da uđemo u meč sa Crvenom zvezdom. Nama je i ove godine Odbojkaški savez Srbije ukazao poverenje da organizujemo jedan ovakav spektakl. Mi smo u februaru organizovali 51. nacionalni kup Srbije, bili smo finalisti. Ove godine očekujemo isto kao i u februaru 5000 ljudi je bilo u ta dva dana. Četvrtak 6. oktobra u 18 časova očekujemo punu halu, očekujemo jedan sportski spektakl. Mi smo kao odbojkaški klub spremili i nagrade za našu publiku. Nama je VIP obezbedio adekvatne nagrade, to će biti jedno iznenađenje. Želeo bih da pozovem sve navijače, da podrže ovaj tim, imamo šansu. Nama je svakako prevashodni cilj da osvojimo prvenstvo, da se vratimo u Superligu. Ovo je jedna utakmica, kao što je rekao Dragan, pa imamo šansu za, da kažem, prvi trofej ekipnog sporta u ovom gradu. Što se tiče same organizacije, u četvrtak postavljamo Gerflor, imamo direktan TV prenos. Apsolutno sve kao što je bilo za finale nacionalnog kupa. Ulaz će biti 200 dinara.